Ana, ja sam tebe volela kao rođeno dete. Šta joj je? Ništa, rekao sam joj da ne može da živi kod nas. Šta si joj rekao? Nisi joj valjda rekao da sam samo ja protiv toga? Ne, nisam to rekao. Nisam to rekao, me tako me gledaš tim očima. Nisam rekao. Nisam rekao. Nisam to rekao. To nisam rekao. Rekao sam nešto drugo, ali to nisam rekao. Nemoj da lažeš! Sve si svalio na Anu. Rekao si mami kako si ti za, a da je Ana protiv. Kukavice! Rekao si da je divlji mops! Znala sam, kretenu jedan. Biši bre! Pa to sam ti i ja rekao.